Znam da je da razlike. Ne, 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 misli. A ja ću vas podsjetiti da su suze u uzoričnim očima, dok kroz prozor gleda poslu Bože današnje, donele vas fotografu Đorđu Đokoviću nagradu za najbolju fotografiju koju dodeljuje nacionalna grada. Prozor male fotografiju njoj, ali da, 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 plavo oko plavo, na ne plavi, da, da, da. Eci, peci, peci, ti si mali zec, a ja mama peprice, eci, peci, peci. Pa čao, lepo ti. Mora da priznam da je to eci, peci, peci, ti si mali zec, a ja mama peprice, eci. Znaš što je muškog psa? Zato što vidiš. Ja sam zvao dete tvoje rodbino, dok je tebe sam mogla sviju. Zaista, ne priznam. Opa, copa, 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 ja ću se potretiti da je to tamo jako, tamo neko, a ja sam da je cijel za svima.